Znala sam da postoji neki jazz festival, ali nikad ranije nisam imala prilike se susretnem ni kao posetilac, kamoli kao izvođač. I onda je direktor festivala čuo da mi tako nešto sviramo, napravio projekat i 2014. smo nastupili na Youth Stage-u. Znam da smo bili po nedelju dana u svakom od gradova i radili sa mentorima i onda je glavni koncert bio ovde na Youth Stage-u. Jedno veliko iskustvo i lepo iskustvo. Upoznao sam dosta mojih mlađih kolega ili odličnih muzičara koji su sada na akademijama svetskim. I te godine smo prvi put zajedno nastupali na Youth Stage-u. Inače, te godine mogu slobodno kažem da smo mi otvorili taj Youth Stage. I mogu da kažem da mi je velika čast da sam bio deo tog projekta. I što je nama u stvari bilo mnogo dobro, jer smo poznali mnogo kolega iz Makedonije, iz Bugarske, naših godina koji se isto bave džezom i ono, dele tu istu neku energiju prema i ljubav prema džezu. Nismo imali uopšte tremu, a šta više, nakon toga smo imali, ja to smatram privilegijom, da su tu bili neki bitni muzičari koji su nama prilazili, koji su imali savete razne, ali nekako najviše se osjećala želja da nas podrže, da mi nastavimo time da se bavimo, jer je to potrebno i gradu i uopšte kulturi, ne samo u Nišu, nego u celoj zemlji. Veliki broj ljudi za nas u tom trenutku i bilo je u suštini nama to, da kažem, nekako i priprema za sve ono što je kasnije dolazilo. Mi smo nastavili da radimo i dalje autorsku muziku, svirali i u Novom Sadu na onom Youth Fairu pred Exit, tako da tu je onda još više ljudi bilo itd. itd. Kasnije nekako ono, već smo se i navikli, lakše nam je da sviramo sad pred mnogo ljudi. Šta je zapravo poenta tih projekata? Da se iz tih projekata rodi jezgro nekih bendova koji će da nastave dalje da sviraju. Da recimo dobro što smo i prve godine na Nišvilu, svako od nas je dobio priliku da formira svoj sastav i da se naredne godine pojavi pod svojim imenom, nevezano od projekta. Ja sam iskoristio tu priliku i stvorio sam svoj band, svoju grupu, Very Nice. I naredne tri godine sam nastupao na Nišvilu.